Pa svaka čast, devojke, ovo je zaista bilo spektakularno. Hvala vam puno na ovom ugođaju za sva čula. Aleksandra, ovo ne izgleda ni malo lako. Pa i nije lako. To je ono što mi govorimo već od kada postojimo, da za dobru koreografiju i za spremnost, kao što mi sada već stičemo praksu i tu spremnost koju imamo sada, potrebno je da se redovno prisustvuje treninzima, da se Za uvežbavamo one koji ne znaju čemu koreografiju. pričamo, pričamo o tverku. Ovaj Tako je. ples se zove tverk. Tako je, Twerkout, fitness klub Skill. To je jedino mesto u gradu gde možete pronaći ovu vrstu treninga. Znači, to je ples koji postoji već dugo u svetu, odnedavno kod nas, mada čak ni po Novom Sadu i Beogradu devojke se žale da ne mogu da pronađu trenere tog plesa, tako da su jako srećne kada vide da toga ima u Što Zrenjaninu. znači da imate dosta devojaka zainteresovanih za ovaj ples? Imamo, naravno, Do, hvala dobra. Ajde da čujemo sad, s obzirom da si ti šefica, nekako Bogu. tebi je tu najlakše, ja verujem, i najduže si ovome, a da čujemo ovu mladu devojku. Da li je tebi bilo teško da savladaš sve ove veštine koje traži ovaj ples? Pa, bukvalno i danas kad odem na trening, preskočim jedan, teško mi je kondiciju da vratim jer je stvarno energično, dinamično, svaki trening učimo nešto novo, radimo drugačije, tako da bukvalno interesantno je da ideš redovno na treninge. E sad, Aleksandra, verujem da to dosta devojaka pita kada počne da trenira, u smislu koliko kalorija se gubi za jedan trening, koliko ću da oslabim, a s obzirom da je ovo kratko što smo vas videli što plešete, dosta energije iziskuje i iscrpljuje, ja bih rekla da se dosta potroši za jedan trening. Pa da, treninzi su veoma intenzivni, ali opet prilagođeni su i vežbačima koji su tek polaznici i onim iskusnijim, a po treningu je moguće izgubiti i oko 500-600 kalorija, sve zavisi od intenziteta treninga, da li ja dam nešto teže ili lakše, zavisi kakvog sam raspoloženja, verovatno. Kakvog je sada raspoloženje kad se vratila iz Grčke? Pa, znaš kako da ti kažem, devojka koju je menjala i sada kad je Aleksandra došla, imala sam osjećaj kao da nisam skoro trenirala, bukvalno, Znači, veoma je raspoložena. vratila se orna, puna snage i energije. Aleksandra, ti si eto boravila 3 meseca, je li tako, u Grčkoj, gde Da. si radila kao fitness instruktor. Kako ti je to iskustvo bilo? Kako ti se čini to iskustvo? Pa neponovljivo. Radila sam, imala sam ugovor na 3 meseca u hotelu sa 5 zvezdica na Halkidiki u Hotel Istion. Jako sam zadovoljna, iskustvo je wow. I stekla sam mnoga dobra prijateljstva, poznanstva, mnoge dobre dalje ponude za posao. Tamo sam radila posao koji volim pored mora, tako da je to bukvalno bio radni odmor. E sad, mene ovo živo zanima. Uvek sam se pitala kad odem na odmor i vidim u tim hotelima da postoje naravno i teretane i fitness instruktori sa kojima vežbaš, da li u vodi ili van vode, kako god. I uvek pomislim, bože, pa ko ide na more pa još da vežba? Mislim, zato što ja na more ne vežbam, ali pretpostavljam da ima ljudi naravno koji su zainteresovani za rekreaciju tamo. Tako je, tako je. Mnogi su počeli tamo da upražnjavaju neke sportske aktivnosti i kasnije su mi slali poruke, hvala ti na motivaciji, evo me u teretani, počela sam sada da treniram ili počela sam da treniram. Tako da je to, možda je odmor prava stvar da Da se neko krene i sa... krene Tako je, sa tako rekreacijom. Sjajno. Devojke, hoćemo imati prilike negde uskoro da vas vidimo na nastupu, možda ovo dani piva je. dolaze, da li ćemo vas tu videti? Da, na danima piva zagarantovano nastupamo sa Zumba grupom, prvog dana dana piva na trgu, tako da za Twerk još ne znamo ništa tačno, ali verovatno, ili neki noćni klub, ili verovatno neki noćni Verujte mi, uživaćete i u Zumba nastupu. klub. Hvala Tako vam je. puno. Hvala vama puno na pozivu.